vratila se. Aleksandra Radović ponovo je stala pred mikrofon i publiku. Ne u koncertnoj dvorani, već na svečanom otvaranju tržnog centra Aviv Park u Beogradu. Vrlo je to teško kada nije vaš koncert, da nije dvorana, nije ipak moja samo publika, nego su i ljudi koji ne slušaju moju muziku, i ljudi koji šopinguju, ljudi koji prolaze, zanima ih kako izgleda. Ali je interesantno da su svi bili na okupu i da je bilo puno, da su klinci i dečica su pevala horski, to mi je onako lepa atmosfera i mislim da su ljudi zadovoljni. Popularna pevačica poslednjih godina publici je darovala singl po singl. Na redu je novi album. Nažalost, sad ne mogu da pričam mnogo o tome, jer zaista jeste nešto novo. Dopašće vam se veoma, samo što je još možda manje komercijalno nego ono što radim sada. Pa može li kod nas išta da prođe što se ne uklapa u dimenzije komercijalnog? Stao sam i mišljenja da treba raditi muziku koju volite i da je to jedino važno, kad je već situacija u zemlji ovako kako jeste. Zato verovatno i privatno uživa u zvucima koji nisu baš za svačije uho. Najviše moram da priznam da sam najviše u tišini, ne slušam ništa. Baš onako, vrlo retko pustim nešto kod kuće. Ako sam u auto, onda slušam neki soft jazz, recimo Dianu Krall volim najviše, volim Liz Wright, tako neke malo manje, da kažem, poznate autore i izvođače. Aleksandra je nedavno otpevala pesmu Jadranke Stojaković "Sve smo mogli mi". Kaže da je to omiljena pesma njenog oca. Sve smo mogli mi, da si samo htio ti, biti nežan kao nekada. Ali Aleksandra nije zaboravila ni majku. Pevala je pesmu Vlak grupe Zana iz davne 1988. u okviru projekta Radija S "Zvezde pevaju zvezde". Mama voli Zanu iz tog perioda i taj njihov album je dosta slušala i nekako mi je onda bilo ok, s obzirom da su Žika i Jelena iz grupe Zana meni uradili prvu pesmu za koju vrlo malo ljudi zna, zove se Bori se, to je za festival Sunčaja Skraj 2000. godine. Bori se, bar još jednom, bori i odlazi, zastavu belu stavi, naš je rad zbog ljubavi. Odlučila sam da se na neki način i njima zahvalim za to i sam toga mislim da mogu da otpevam dobro tu pesmu. Osim što publici poklanja svoje pesme, Aleksandra Radović uči pevanju i mlađe generacije. Ja to nekako baš volim. A Maja, možda su ti te štikle previsoke. Svoje pedagoške metode Aleksandra je pokazala i kao član žirija u popularnom muzičkom takmičenju. I takmičari, ali i gledaoci, svi smo naučili šta je flah, šta krešendo, šta su lage. Sad imamo sve u jednom. I glas, i super, ali imamo pevača. sve, odlično. Da li je stroga profesorka? Oni kažu da jesam, ali me vole. A voleće još više, samo da izađu nove pesme. 11. novembar je državni praznik, ali još jedan. Ne znate koji? To je dan Zorice Brunslik. Da, kako sama kaže, toliko je stvari veže za ovaj datum, da se slobodno može zvati njenim danom. Na taj datum napravila je koncert kojim je obeležila 40 godina karijere, o kom se pričalo. Pričaju ljudi da si s drugom bio i da si me zbog nje ostavio.
Posle godinu dana, opet na 11.11, Zorica pravi promociju nove pesme. Beleg kao uvertira za novi album. Al predati se neću tvoju ljubav dok ne dočekam. Da li će biti nekih izmena kada je muzika u pitanju? Ima još neki koje su kako bi deca žargonski rekla, ovom fazonu, ali ima i onih koje su sada takve kakve jesu, potrebne, aktuelne i traže se. Kosu menjala nije. Dakle, Zorica ostaje verna sebi i svom prepoznatljivom zvuku. Vi ste postali verni tom zvuku. Vi, mlade generacije, tražite taj zvuk. Jer ako se vraćaju pesme koje su iz 80-ih, iz 90-ih, 2000-te, ma kakve 2000-te, ne, ali 80-ih, 90-te i boga mi na velika vrata. I ako generacije koje imaju, ja slušam kandidate u nekim takmičenjima muzičkim, ona ima 7, 8 ili 10 godina i peva Ne dam ovo malo duše. To je pesma koja je 25 godina stara. Znači, nisam se ja vratila. Vi ste mi naredili da se vratim tom zvuku i eto, mi vam ispunjavamo želju. A šta to Zorku najviše plaši kada je novi album u pitanju? Pošto su visoke temperature, pošto vam u dodiru sa narodom, virusi haraju. I kaže, molim Boga samo da se ne desi da mogu da završim pevanje, jer virusi ne utiču na aranžman i na sviranje muzičara i završnu fazu pesama, tako da samo ja da završim. Boga molim. Bilo kako bilo, do izlaska novog albuma uživamo u Belegu i divnom glasu ove pevačice.